Pretposlednje kolo prve fudbalske lige Srbije na programu je ovog vikenda. U Kruševac sutra stiže ekipa Beogradskog Žarkova na zakazani meč protiv domaćeg Trajala. Podsećamo, porazom u prethodnom kolu od Radničkog u Kragujevcu, Trajal je izgubio svaku šansu za opstanak u prvoj ligi. Očekujem jednu pravu takmičarsku utakmicu. Što se nas tiče, naći ćemo sigurno motiva i bez obzira na sve što se izdešavalo, da ova poslednja dva kola odigramo maksimalno dobro, pokušamo da ostvarimo pozitivan rezultat i završimo prvenstvo sledeće nedelje, kako doliko je. Veoma teška utakmica će biti sutra za nas, obzirom da je Žarkovo na sredini tabele, da su obezbedili opstanak. Oni dolaze sa nekim, bez pritiska da kažem, nemaju pritisak rezultata, sigurno će biti jedna tvrda utakmica. Oni su se u odnosu na prošli deo sezone dosta pojačali, što kaže Boka, imamo dosta, da kažem, dosta smo imali problema uvek sa njima kada smo igrali, bile su tvrde utakmice, tako da što se tiče nas, pokazali smo i u prošlom kolu da može da igramo i protiv prvog na tabeli, tako da nema razloga da sutra ne pokažemo pravo lice i ne pobedimo ekipu Žarkova. Utakmica Trajal Žarkovo igra se u petak 14. maja od 17 sati na stadionu u Kruševcu.